Država je rešila da uredi i standardizuje oblast obezbeđenja, pa će od 1. januara 2017. godine te poslove obavljati samo lica sa odgovarajućom dozvolom i bez kriminalnog dosijeja. Dozvole se dobijaju u akreditovanim centrima širom Srbije nakon obuke koja traje 18 dana i polaganja pred komisijom MUP-a Srbije. Jedan od centara nalazi se na Pravnom fakultetu u Kragujevcu, gde obuku za pripadnike obezbeđenja vode profesori ovog fakulteta i lokalni stručnjaci iz ove oblasti. Obuka je veoma široka, tako da ona obuhvata različite oblasti. Imamo oblast pravo, zatim krivično pravo, zatim još vezano za nekoliko zakona, zatim postupanje recimo u vanrednim situacijama, to radnik obezbeđenja treba da zna, zatim tu je prva pomoć, znači radnik obezbeđenja treba da zna ako nekom treba da pomogne, ako padne u nesvest ili ako se doživi neku nesreću, zatim tu je protivpožarna zaštita, specijalno fizičko, znači zaštita fizička u slučaju napada i tako da to dosta zahtevan program i dosta je veliko angažovanje nas sa Pravnog fakulteta. Centar na Pravnom fakultetu obuku organizuje od januara ove godine. Do sada je dosta pripadnika obezbeđenja privatnih i javnih preduzeća iz grada i okoline prošlo obuku i dobilo dozvole. Radili smo pretežno sa velikim sistemima. Znači veliki sistemi u okviru naše lokalne zajednice i našeg regiona su dolazili kod nas, prolazili su obuku. Problem je u tome što obuka dosta duga. Znači 18 radnih dana, to kada se oduzmu ili dodaju nedelje i vikendi, onda to bude mjesec dana. Tako da je taj proces veoma zahtevan, veoma dugačak i zbog toga je to problem što ne može puno radnika da prođe ovaj sistem obezbeđenja jer je jako zahtevan program i dosta spor. Svi koji ne polože ispit mogu ponovo da polažu. Dozvola je trajna, ali se može oduzeti u slučaju krivičnog dela. Od početka godine u Srbiji je oko 6.000 pripadnika obezbeđenja pohađalo obuku i dobilo dozvole. Kako je do primene novog zakona ostalo nešto više od 3 meseca, očekuje se i veći broj polaznika u centrima za obuku.